Da prvomajski praznici mogu biti prijatni u blizini grada pokazuje i naš sugrađanin Janko Barnak, koji je sa porodicom praznik proveo na poznatoj staropazovačkoj Bari Gajićka. Janko Barnak za naš program je izjavio. Pa znate šta, ja kad sam pošao da pecam, imao sam toliko godina kad sam vozio na biciklu. Onda znaš koliko to godina već jada. Znači, bio sam mali, možda kao ova devojčica sada. Znači, to je već sigurno 50 godina. Hada. I luno vreme, kad čovjek izvadi dozvolu, znači, kažem, bio, šta znam, 3-4 hiljade bila dozvola, na osnovu dozvole si dobio 2 kile ribe. To je bilo po zakonu. E sad, ovi sad, da li će dobiti nešto ili neće dobiti, jel bi trebali. Čim uplatiš dozvolu, znači treba bi da poribni ribu. Najveću sam, upesao sam na Dunav, sam upesao šaran 14 kila. Da. A na Gajski, šta ja znam, ja ne znam, možda jedno, aj nek bude do 2 kila, ne vjerujem da je već je bila. Da. I znači, inače babuške sam ovako pesao, mislim, evo ima tako tih 500-600 grama, možda do kila. Da. Janko Barnak strastveni je lovac i ribolovac. Boravak u prirodi je pravo zadovoljstvo koje preporučuje svima.